Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Radili smo blokove koje smo radili, danas idemo na Pak Sao. Pak Sao je ruka koja pljeska i to ćemo prikazati na specifičan način. Prvo jedan školski oblik, kada budemo to naučili idemo dalje. O čemu se radi? U prethodnim epizodama smo vam prikazivali tako neki arsenal, kako to može da izgleda i tako dalje. Sada ćemo malo da vam se posvetimo školski, znači da probate nešto da razumete malo jednostavnije, školski oblik, a sutra ovo što mi danas vama pokazujemo i što treba da se vežba, mi to danas primenjujemo. Neće izgledati tako, ali ćete uspeti da skočite. Počinjemo sa školskim oblikom, znači stav neutralan, ruke zategnemo pored tela, naravno da bi mozak razmišljao njima, i ispred lica izbacujemo Pak Sao koji nam čisti sve ispred lica. Tu smo. A onda naravno ono kretanje koje smo do sada radili, onu promenu stava koja nam je pomagala da razvijemo silu kroz twist punch, radimo i Pak Sao. Šta radimo sada? Ako zamislimo liniju silu koja se kreće ka nama pravolinijski, gledamo da se pomerimo sa te linije napada. Znači da propustimo da ta sila udari u neki drugi zid. Posle Pak Sao mi ćemo na prazno prvo ovako pokazati, znači uradili smo Pak Sao, posle toga naravno moramo da imamo odgovor, jer ćemo uskoro razgovarati i o mentalnom stavu, ofanzivnom i defanzivnom. Šta valja, šta ne valja, šta treba, šta ne. Nikola, direkt ćeš mi dati, daj mi desni direkt da se obratimo ljudima, ulazimo ovde, udaram. Drugi direkt, tu sam, pa opet. Šta je ovde specifično? Pogledajte da mu ne dam da se odvojimo. Znači ne odvajam se, nego u ovim drilovima razvijamo ovaj odnos. Zašto je ovo bitno? Zato što ova trapping distanca, daćeš mi direkt jedan. Hopa, pa kroše mi daješ. Hopa, uvek je opasna za protivnika. Sa ove distance priđem protivniku i već mu pravim pritisak, pravim mu tenziju. Hoćeš da odradiš ti, Nikola? To, pa idemo drugi. Tako je, pa se okrenemo malo ovako da se bolje vidi to. Jači, slobodno. Tako je, dobro. Gde bismo Pak Sao mogli da upotrebimo još? Kao blok, on nije nešto siguran, ne uliva sigurnost, ali je ozbiljan prijemnik i u kombinatorici sa drugim nekim blokovima jako lepo se kombinuje. Recimo, ako je uradio direkt u glavu, vidite, evo ga onaj Tan Sao što smo vežbali, pa drugi, tu sam, i gde pomaže, gledajte, udarac, ulazimo ovde, udarac, ulazimo ovde, to je sve kroz Pak Sao. Sad bi ti mogao sa Larb Sao to isto da pokažeš. Može. Znači, da, ali da me pre toga udariš dole u stomak. Blop. Tako je. Možeš. Tako je. Upa. Slobodno jače. Dobro. Gde bismo mogli još Pak Sao da iskoristimo? Imamo recimo direkt slobodno. Opa, drugi ćeš mi dati. Lop. Evo ovdje još jednom desni taj
sa unutrašnje strane udaram. Odatle izvlačim ruku i nastavljam ponovo. Isto može. Tu sam, ulazimo ovde. Jako su lepi drilovi. Bum! Imam udare. Bapa! Tu sam. Može. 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 Dobro. Gde bismo još odradili taj? Možemo na kroše. Znači, posle direkta izvodiš kroše. Ne, odbrniš pak sao, kroše mi daj desni. Presretanje, bum. Rekli smo da imamo boksersko presretanje samo krošeom, samo to odradi. Bapa, bez pak saa. Znači, bokserski kako bi odradio? Bapa. Pa ponovo. Bop. Zato je bitno da se ova ruka drži gore. Jer čim sam nepromišljen, bap, hoću da ga udarim, međutim, presretnuo sam. On će odraditi ovaj Wing Chun pristup sa pak saom. Danas smo ga već vežbali. Tu je papa i odatle odmah ulaziš u... Tako je. Papa, primio sam udarac. On nastavlja dalje bez obzira šta se desilo. Znači, tu sam... Tu. Hoćemo drugi da probam. Znači, papa... Dum. Čak i da sam se odbranio, isto radi. Bapa! Vidite kako me pomerio na stranu. Pa ponovo. Dum. Hop. Sve smo počeli sa ovim pak saom. I pokazat ću samo još jednu varijantu. Staćeš ovdje malo ovako, molim te, levi direkt mi daješ. Zaštitio se. Dum. Gledajte. Udarac, opet uvlačim ruku ovdje i udaram. Pa ponovo. Bapa. Sad ga nisam udario, može? Bapa, bopa. Dum. I još jednom. To je što se tiče pak saa. Pošto smo pričali da je kao prijemnik. Dobro. Isto tako u ovom borilačkom odnosu što se kaže kad radimo direkt, hop, kad čekiram isto. Hopa, preko udaram, istom rukom udaram. Dobro, možemo da probamo to. Možemo. Evo, stani ovako ovdje da te bolje ljudi vide. Direkt, tu sam. Evo ga. Pa ponovo ista priča. Opa. Pa još jednom. Opa. Direkt. Ajde, evo, isti. Isti. Hop, bap. A možemo dodamo i zadnji. Tako je. Hop. A sećate se kad je bokser Keković bio ovdje, pa smo radili te direkt mi daješ u glavu prihvat, pa kad povuče ruku, opa, priđemo, ispratimo protivnika da mu skratimo distancu i samim tim da mu nabijemo tenziju, pritisak. To je to. Jel imamo da kažemo još nešto? Pa nema, eto, to je osnova jednog bloka danas što smo prikazali, to je pak sao. Tako je. Vidjeli smo malo kako ga primenjamo u Wing Chunu, kako može u bokserskim situacijama isto. Tako je. Na distanci, eto. Hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro. Živi bili. Živi bili. Pak sao je jedan od prvih blokova koji učimo u IFS akademiji i koje primenjujemo naravno. Vidjeli smo da pak sao sam po sebi u nekim situacijama nije dovoljan, pa dodajemo i drugi blok da bi pojačali dejstvo. Pak sao blok kao takav je bazična stvar koja je na tvrdom tlu realnosti jako primenjiva. Pak sao je osnovni blok i moj favorit. Dobar je kao osnovna školska varijanta da se razvije dobra motorika, koordinacija pokreta, ali ono što ja volim to je chi sao, znači slepljene ruke, da kad uđem s protivnikom u kontakt, da mu ne dam više da se odvoji. Pak sao je prava stvar za te stvari. Kroz naše druženje u budućnosti ćemo prikazati i te odnose. Prihvatimo napad, sačuvamo kontakt i priđemo protivniku uz pak sao. Ali naravno vidjeli ste da se koristi i kao blok od čistih udaraca. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina.
U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.